56. put po redu u Vrštu su obeleženi dani berbe grožđa, a tim povodom Nataša Bekvalac je pred Vršćanima održala spektakularan koncert i nijednog trenutka nije krila oduševljenje zbog odličnog odziva publike. Ne možeš ostati imun na energiju tolikog broja ljudi, naravno, a ti si sam sa ove druge strane i treba ti mnogo da bi dao tolikoj količini ljudi, ali oni tako vraćaju da se, ja mogu reći, vraćam vrlo srećna i ovaj, prepuna onako pozitivne energije i ljubavi. U prvim redovima su bili oni najmlađi koji su sa ogromnom pažnjom pratili svaki Natašin pokret. Ja samo znam kako sam volela nekog sa 10 i 15 godina ko mi je bio u muzičkom smislu, recimo neki uzor, idol ili kako god. Znači, to je tako čista emocija i tu publiku, mislim, jako, jako negujem i jako vodim računa o njim. Bolesno te boli, nije mi sve jedno. Iako su posetioci ove manifestacije te večeri uživali u vinu, Nataša je degustaciju istih ovaj put izbegla. Nisam imala prilike, zato što ovaj, uglavnom uvek dođemo, uđemo u backstage, izađemo na scenu, vratimo se i odmah idemo kući, tako da nemamo mnogo vremena da se družimo sa organizatorima, a ni da pijemo. ja sam ekstremno u svakom smislu te reči, tako da sam na pre dva meseca potpuno batalila i cigarete i piće sem vode. Tako da pored mene, pored mog mikrofona ćete uvijek vidjeti sad samo flašicu vode, tako da verujem da su vina dobra, ali ovaj put ću preskočiti. Komunikaciju sa publikom između pesama iskoristila je da ih pita za ljubav. S obzirom na to da je većina publike odgovorila da je loše, Nataša se poistovetila sa njima. Pa to ja da se ne odvajam od većine. Ne znam šta sad treba da ti odgovorim, nešto na to. Ja sam uvek dobro i kod mene je ljubav uvek dobro. Ja sam dobro. Ova pevačica često publiku na Instagramu učašćava svojim privatnim fotografijama, tako je i nedavno sa fanovima podelila sliku na kojoj je sa trudničkim stomakom, naravno, reč je o šali. Često znam da prokomentarišem sa svojim nadređenom da više se ne možeš ni šaliti na sopstveni račun. Ne mogu da verujem da neko povera u takvu budalaštinu koju smo ovaj... Ja sam inače osoba koja se jako i u toku dana i generalno i kad nas svakodnevnica pojede, jako volim da se šalim. Onda nekad zamenim teze pa mislim da su svi slični meni, ali nije to ovaj slučaj takav baš. Tako da ja nisam mogla poverujem da će neko stvarno poverovati u budalaštinu, sam ja stavila ispod svoje majice i mislim jasno, bili smo kod naše modelarke, kod krojačice i zezala sam se sa Petrom, ćerkom mojim sestričinom, tako da mislim nema ništa, to bio jasno ispod majice. Kroz 15-godišnju karijeru ni ovu pevačicu nije zaobišla etiketa sponzoruše, a Dragoljub Bekvalac, otac popularne pevačice, prvi put je javno progovorio o svojoj ćerci. Pa verovatno mu je bilo dosta da čeka 15 godina, mislim. Ali dobro, on je čovjek koji nema preterano mnogo iskustva sa žutom štampom. Davao je izjavu za sportski neki žurnal ili magazin. Ali svakako da mi je stao u zaštitu, jer mu je muka da, mislim, mnogo teže roditelji uvek nekako, čini mi se da preživljavaju stvari vezane za svoju decu, ja gledam po sebi. Čini mi se da ja najlakše podnosim stvari o sebi, mislim te loše, njemu kao roditelju to je jako teško.